često proglašavaju za neozbiljan rad i lako ćemo uspeti. Imaju pogrešnu percepciju koliko je potrebno truda i koliko je potrebno rada i energije da bi se došlo do nekog uspeha. Ja mislim da to sportisti najbolje znaju i zbog toga ja žestoko podržavam sport, jer onaj ko se bavio sportom zna sutra da ceni i tuđe rezultate, ali zna i da pošteno radi i da na svakoj poziciji bio to radnik za mašinom u Tigru ili bio neki rukovodilac postigne rezultate. Tako sam se ja trudio da ovih 10, 12, 13, evo već 14. godinu radim pošteno, radim naporno i da se polako slažu te kockice uspeha. I zaista je tako, mislim da je Pirot visoko cenjen grad trenutno u Srbiji i po postignutim rezultatima i po dešavanjima koje se dešavaju ovde u gradu i po mnogobrojnim učešćima u forumima, seminarima, upravnim odborima nekih tela do kojih nije tako lako doći. Sa druge strane, mislim da su se i kockice malo složile, ne treba biti ni prepotentan da kažemo da je sve zavisilo od nas. Kad kažem da su se složile kockice, mislim na to da je ipak Mišelin odlučio ovde da pravi fabriku, iako je nekog malog udela bilo i našeg, ali odlučio da pravi veliku fabriku. Krenuo je da se radi koridor 10, raspisani su mnogobrojni projekti Evropske unije koje smo mi na najbolji način iskoristili, što u zemlji, što u prekograničnoj saradnji. Ostvarili smo kontakte sa bugarskim gradovima, sa ministarstvima i sa mnogobrojnim ambasadama i sve te kockice mislim da su dovele do uspeha. Pored toga imali smo viziju i cilj. Vi se sećate na jednom od prošlih izbora kada sam rekao da ćemo graditi bazen, da su se mnogi smejali. Kada sam pričao da ćemo rekonstruisati industrijsku zonu, pričali su, odnosno Nikole Pašića ulicu, pričali su da se asfalt ne jede. A to je omogućilo ne samo da industrijska zona zaživi, nego pogledajte ulicu Nikole Pašića i setite se koliko je ona bila mračna, a sada koliko ima lokala. Znači, masovno su ljudi počeli da otvaraju lokale, a to znači nova radna mesta. I mnoge druge stvari kada smo se najavljivali, ljudi su se smejali, mislili su da je to neozbiljna priča, neki nisu verovali. Kada smo krenuli da gradimo sportsku halu, neki nisu verovali da će ikada biti završena. Kada smo krenuli da rekonstruišemo KEJ, nisu znali ko to radi, zbog čega to radi i da li uopšte treba seći određeno drveće. Kada smo krenuli da rekonstruišemo park Kale, hteli su da prave pobunu oko seče drveta, jer mi su mislili da ružimo grada, napravili smo najlepši park u gradu i tako dalje, tako dalje. Dakle, često treba da čujete kritike, da ih analizirate, ali ne smete da dozvolite da ako su te kritike bespredmetne, stanete na svom putu ka cilju. Pomenuli ste kritike, međutim oni koji su kritikovali, imam utisak da se pritajili, jer i oni kao deo grada počinju da uživaju u svemu onome što postoji. To je prvi deo. Drugi deo, brojni ljudi sa strane koji dođu, kažu da je ovo drugi grad. Ljudi koji dođe sa strane najbolje vide promenu u gradu i meni je... I dobronamerno govore. I meni je uvek bilo bitno njihovo mišljenje, jer oni dolaze neopterećeni i dolaze dobronamerno. Oni ljudi koji vi kažete da su se pritajali, ja mislim da nisu, uvek postoji sloj ljudi kod kojih tinja nezadovoljstvo i koji bi da budu kalif umesto kalifa, kako to znamo u jednom crtanom filmu. Ali mi radimo dalje. O njima nećemo, jer se vidi da je ta oštrica neka uslovno njihova otupela skroz i da ih prosto nema, ali oni nisu bitni. Ono što želim, ovo je neki uvod koji sam želeo da uradimo, jer je tako zaista kako je, s obzirom na brojne događaje, na brojne kontakte, o tome ćemo nešto kasnije, tako da vi ste izrasli u jednog veoma ozbiljnog i cenjenog političara, što je za mene kao Piroćanca veoma značajno. Ova godina je bila specifična, imali smo i izbore, i vlada je donosila različite uredbe, vi planirate jedno, dogodi se drugo i tako dalje. Kad je sumirate, gde ste se izvukli, da tako kažem, gde ste uspeli da prođete, da uredite, na izborima ste pobedili, i šta je to što je karakteriše i sa one budžetske, a i sa tih drugih nekih normativnih strana? Veoma složena godina da se pliva. Složena godina, jer ste morali da napravite kontinuitet u godini kada su raspisani izbori.
da razmišljate ipak dugoročnije, a ne samo o danu izbora i šta ćemo posle, odnosno šta bi ja posle izbora. A pored toga jeste važna godina jer smo se statusno napredovali, postali smo grad u pravom smislu te reči i formalno, iako ja mislim da smo neformalno odavno to bili, što je ponovo prouzrokovalo da vi morate da usklađujete mnoge akte opštinske, a sada gradske, sa novim zakonskim propisima. Bili su i republički izbori, još uvijek nije formirana republička vlada, još uvijek ne znamo sastav ministarstava i ne znamo na koja vrata da pokucamo i koje kontakte da ostvarimo, koji će ljudi biti ministri. Ono što je najbitnije, naš budžet dobro funkcioniše, jer smo ga dobro predvideli, dobro ga kontrolišemo, dobro vršimo ostvarenje budžeta. Ja sam rekao i na jednoj od sednica, veliki gradski budžeti kao što je budžet grada Niša ili budžet grada Kragujevca se ostvaruju za 20, 25 pa i više procenata manje od planirano. Naravno da to predstavlja ogromne probleme u funkcionisanju grada na toj rashodnoj strani kada treba da funkcioniše ustanova kulture neka ili sportski objekat ili sportska institucija ili javno preduzeće, a naš budžet se u 2015. godini ostvario sa 101,2%. Sa 30.6.2016. godine ostvarenje budžeta je blizu 50%, dakle nastavlja se dobro ostvarenje budžeta u 2016. godini i mi zbog toga imamo dovoljno para da uložemo u infrastrukturu i da prema nijednom budžetskom korisniku, apsolutno nijednom, ne kasnimo više od 7 do 10 dana koliko je potrebno za obradu dokumentacije. Inače, rok za plaćanje je punih 45 dana i taj status u Srbiji to smo takođe doveli do značajnog nivoa da svi znaju da je grad Pirot veoma solidan partner u plaćanju. Kada odbijemo neki zahtev za plaćanje, pre svega se odnosi na neke zahteve u domenu subvencija i to ne zbog toga što nemamo para ili nemamo želje, to želim posebno da podvučem, nego zbog toga što je Ministarstvo finansija tačno odredilo koliko možemo da damo na tim pozicijama za subvencije nevladinih organizacija, sportskih klubova, crkava, subvencije prema socijali i tako dalje. Dakle, tačno procentualno odredilo koliko možemo iz budžeta da damo novac i svako novo odobrenje za novo davanje je prevazilaženje tog procenta i onda ide pretnja ministarstva da će nam obustaviti transfere. To je ono protiv čega se ja borim, to je ono što nije u skladu sa decentralizacijom. Ako imamo novca u budžetu i ako želimo da damo više novca za sport, medije, socijalu ili kulturu ili obrazovanje ili nevladine organizacije ili crkve, zašto bi to neko iz ministarstva finansija sprečavao? Vi ja smo se složili još ranije da je ovo kao jedna velika porodica, da je kao velika kompanija i kada se ovako dobro posluje, onda znači da je to domaćinski pristup i sama realizacija budžeta je jedan od značajnih stubova, da tako kažem, vaše politike. Apsolutno, dakle, ja sam puno puta pričao i mojim kolegama, gradonačelnicima i običnim ljudima zašto ljudi u gradovima dolaze u problem sa budžetom i skoro me jedan od ambasadora, jedan iz tih krugova koji prate malo finansije pitao kako je to moguće da, na primjer, u Zaječaru sve škole budu blokirane, da imaju ogromne budžete ili da plate budžetskih korisnika kasne ili da se to događa u nekim drugim gradovima. Odgovor je veoma prost. Dakle, u mnogim gradovima ljudi krenu da prvo razmatraju rashodnu stranu i koliko je to potrebno para da bi grad funkcionisao onako kako oni žele, a onda prihodnu stranu jednostavno naduvaju po prihodima. I kada nemate ostvarenje budžeta kako ste vi planirali, onda ulazite u probleme jer ne možete da ispratite budžetske korisnike i da ih isplaćate onoliko koliko su oni stvorili troškove i iz godine u godinu ulazite u veću dubiozu. Mi smo uvijek radili kontra. Uvijek smo prvo analizirali prihodnu stranu, koliko mi to možemo para da prihodujemo u godini u kojoj dolazi, a onda da ih raspodeljujemo na budžetske korisnike, vodeći računa da zadovoljimo maksimalno njihove potrebe, često odustajući ili odlažući nešto, često nešto smo iskraćivali, ali često smo i znali da damo više za investicije nego što su tražili. Tako da uvek uspostavimo jednu ravnotežu između prihoda i rashoda i svaku godinu završavamo sa većim ili manjim suficitom i svaku godinu završavamo sa tim da smo sve budžetske korisnike i izvođače radova na teritoriji grada Pirota isplatili. I svake godine podižete lestvicu sve više i na neki način podižete zahteve Piroćanaca. U skoro svim oblastima je stanje takvo da
da zaista možemo da govorimo o pozitivnim. Pre neki dan ste objavili za lekare. Juče sam se na gradskom bazenu sreo sa jednom ekipom iz Beograda koja je došla ovde na pripreme, Pirot kao sportsko-rekreativno-turistički grad, javno preuzeće nam rade dobro, sportski objekti se... Dakle, vi ste svojom politikom sa vašim saradnicima naučili nas, Piroćance, da vam postavljamo sve veće zahteve i u tim zahtevima se osjećamo zadovoljno. Razumete poruku? Razumem i ja sam takođe zadovoljan zbog toga. Ja evo po ne znam koji put samo napominjem da bi bilo dobro da se spreči donošenje novog zakona o finansiranju lokalnih samouprava, jer sve ovo što smo sada naveli biće veoma teško održati na tom nivou ukoliko se taj zakon usvoji, jer on predviđa smanjenje novca za lokalne samouprave. I na ovaj način pozivam i vladu i premijera koji izjavljuje da nam dobro ide i ja verujem u to, da ako se budžet dobro puni, da zaista razmisle o tome da li je potrebno da menjaju zakon o finansiranju lokalnih samouprava. Mi smo pitali jednog od vaših kolega koji je takođe rekao da bi to bilo ubitačno za lokalne samouprave. Radi se o Saši Paunoviću iz Paraćina. Ne samo on. Ja mislim da se svi gradonačelnici slažu u Srbiji i u prošlom decembru na izbornoj skupštini stalne konferencije gradova i opština smo svi jednoglasno glasali, iako je sad umeđu vremenu mnogo gradonačelnika promenjeno, ali mnogi su ostali isti, svi smo jednoglasno glasali da se taj zakon povuče iz procedure i on je tada povučen iz procedure. Sada imamo ponovo najavu da će on biti vraćen u proceduru i da će ga po ubrzanom postupku usvojiti već možda na jesenjem zasedanju. I ja mislim da bi to bilo katastrofalno za gradove, jer onda o razvoju socijale, decentralizacije, sporta i mnogo toga ne bi mogli da pričamo. Mi smo poslednji put razgovarali dva dana pre nego da budete gradonačelnik, posle toga je bila i skupština, gradska skupština, videli smo reagovanje opozicije, grad, odnosno skupština je počela funkcioniše na način, vi ste malo pre rekli, ima tu dosta toga da se menja, a sa druge strane stavovi i odnos opozicije u nekim situacijama ne samo pokazuju nepoznavanje materije, već na neki način i nastupe koji možda mogu da samo unesu nemir među građane. Kako to objašnjavati? Da li kontaktirate sa njima u smislu, e ljudi nije tako, ajmo da razmišljamo? U ovim letnjim mesecima prosto nema kontakta. Svako je negde možda na odmoru, planira neke svoje aktivnosti. Sa druge strane, letnja je pauza što se tiče skupštinskih zasedanja. Ne govorimo o poslednjoj sednici. Ali ja ne znam, nisam savjetodavac ničiji pa ni opozicije. Ja mogu samo da kažem da kada sam ja bio mlad odbornik, da sam dobro proučavao materijal i da sam slušao dobro obrazloženje onog ko predlaže neke odluke i da sam tražio pozitivne strane u tome ili čak i negativne, ali te negativne sam tražio da budu dobro potkovane, obrazložene, da bi moja diskusija ili moj predlog bio logičan i da bi bio svrsishodan, da bi poboljšao tu odluku. To je možda moj predlog svim odbornicima, bilo da su novi, bilo da su stariji, koji žele da aktivno učestvuju u skupštinskim zasedanjima, da se tako ponašaju, mada je to ipak lična odluka. Sve se vrtimo oko budžeta i oko para, u ostalom sredstva, novac je preduslov za sve. Nedavno je bio rebalans, negde ste podelili sredstva gde nisu potrošena, dolazi drugi deo godine, pa ću vas pitati šta je to, apropo onoga da ste nas naučili da stalno negde nešto se radi, šta je to do kraja godine što vidite da će biti veoma značajno? Imajući u vidu i to da očekujemo da se budžet dobro puniti. Pa vidite, kod nas više nije veoma značajno, već normalno da nam budžetske ustanove dobro funkcionišu i to će se nastaviti sigurno. A u domenu onoga što ljudi vide kako se grad menja jesu investicije, tako da ćemo zacrtane investicije sigurno sprovesti do kraja. Posle rebalansa je došao novi krug investicija, možda su neki ljudi koji su čuli najavu da će se u njihovom delu grada asfaltirati ili će se u njihovom selu asfaltirati nestrpljivi, ali jednostavno moraju da razumeju da posle rebalansa ide i promena
plana i programa direkcije, a zatim što je već završeno, a zatim i raspisivanje javnih nabavke koji su uveliko u toku, ali uglavnom sve što smo planirali i rekli i što smo više puta podvlačili biće završeno tamo do kraja građevinske sezone. Dakle, očekujemo i saobraćajnicu jedan u industrijskom centru, parku, koja je dosta značajna, očekujemo završetak radova u Kozaračkoj ulici, očekujemo trotoare u ulici Danila Kiša, očekujemo uređenje ulice Save Kovačevića, očekujemo asfaltiranje sokaka u Poljskoj Žani kao što smo najavili, očekujemo asfaltiranje puta od magistralnog ka selu u selu Srećkovac, očekujemo završetak sokaka u selu Krupac, očekujemo asfaltiranje ka selu Rosomač, završili smo ka selu Pakleštica, očekujemo početak radova na kružnom toku oko ulice Drugi ring i Srpskih vladara, očekujemo završetak trotoara u ulici Drugi ring, dakle mnogo toga smo radili, očekujemo završetak vodovoda koji će spojiti Bujicu i Sud sa kotlarnicom ATP, na taj način ćemo toplovoda. Na taj način ćemo imati jedinstveni krajni sistem u Srbiji, s obzirom da će ćemo imati dva rezervna snabdevanja, jedan je kotlarnica ATP koja će ostati u funkciji u prvo vreme, a posle će biti i kao rezerva, a drugi je naravno energana Senjak. Očekujemo završetak radova potpuno predviđenih u sklopu vodovoda, već smo uveli SCADA sistem, za neki dan ćemo prezentovati to medijima i svim korisnicima vodovoda, jedan vrlo interesantan sistem gde sa jednog centra vršite monitoring svih izvorišta, gde možete ne samo da vršite monitoring, nego i da upravljate. Dakle, tačno vidite, na primjer, da se u tom i tom izvorištu nešto dešava, pozitivno ili negativno, i možete da reagujete iz jednog centra. Mislim da smo mnogo unapredili rad javnih preduzeća i to više ništa nije spektakularno. Vi ste jednom rekli, a u stvari to je činjenica, da je ostalo još da uradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tako je. To je krupan zalogaj i veoma značajan zadatak. Mi smo ga predvideli u planovima naših, u našim urbanističkim planovima, već razmišljamo o tome kako da otkupljujemo zemljište. Sa druge strane, više puta smo razgovarali sa donatorima iz KfW banke, oni su spremni da daju donaciju za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu i za još pet grada u Srbiji. Ja zaista više ne znam gde je stalo. Jedina stanka je trenutno u državi i u nadležnom ministarstvu, mada ne znam ni više koje je nadležno ministarstvo za to, koje treba da potpiše krovni sporazum sa KfW-om da bi mi iz gradova koji su odabrani za izgradnju postrojenja potpisali taj drugi nivo sporazuma, a onda krenuli u otkup zemljišta, projektovanje iz završetak javnih nabavka i izgradnje. Ja mislim da je to proces u naredne 2 do 3 godine, ostaje to kao cilj i mislim da će na kraju biti uspešno realizovan. Danas vaš Srbija će biti u prilici da o poglavljima, da tako kažem, učini još jedan iskorak, a ja bih rekao da je Pirot poodavno već u Evropi. Daću vam neke primere. Tigar Tires, vi ste često u Evropi u kontaktima sa brojnim ambasadorima, imamo sportiste koji su u Evropi, IPA fondovi su nam veoma uspešni i tu smo u Evropi, sa Helpom ste zajedno ruku pod ruku takođe u Evropi, s Naledom i tako dalje. Dakle, to su neki detalji koji takođe daju vrednosne elemente ovom gradu i vašoj politici. Pa vi se sećate da sam ja proklamovao cilj kao mladi pretendent na mesto predsednika opštine da od grada koji ima miris ruske kasabe napravimo grad sa proevropskom orijentacijom i sa mirisom neke evropske male sredine u kojoj se lepo živi. Mislim da smo na dobrom putu i kad se sad malo vratim na deo vašeg razgovora gde sam rekao da su se kockice sklopile, mislim da jesu. Dakle, izgradnja koridora nam puno znači, izgradnja fabrike Michelin nam puno znači, jer je to stecište evropskog duha. Ljudi odlaze na putovanja, ljudi odlaze na usavršavanja, ljudi iz Evrope dolaze ovde na usavršavanje i poslovne puteve. Imamo bilingvalno odeljenje u gimnaziji gde se već ljudi edukuju i deca edukuju i na stranom jeziku. Mnoge sportske objekte, infrastrukturu smo uradili, mnogo diplomatskih odnosa smo uspostavili. I čuo sam jednu izreku koju sam zapamtio još kad je Peđa Marković bio
a sećate se Peđa, bar, da, ako da. Ni zbog čega drugog, zbog velike brade koja mu je bila... Ali izuzetno pametan čovjek. Koja mu je bila prepoznatljiva i bio je predsjednik Skupštine Srbije. Kada je dolazio i kada je otvarao sportsku halu, on je rekao da voz ka Evropi, srpski voz ka Evropi, ide brzinom najsporijeg vagona. I to je potpuno tačno, kompozicija ide brzinom najsporijeg vagona i zato moramo da razvijamo lokalne sredine da i one budu brze. Dakle, može Beograd po svemu da bude spreman za Evropu, ali ako nije Pirot, ako nije Zaječar, ako nije Vranje, onda smo i dalje na Balkanu. Svaki vaš kontakt sa ambasadorima, svaki projekat u IPA programu, svaki vaš susret i skup u Naledu, bio je pre neki dan Help, to je skok u Evropu. Dajte mi tu neke detalje, recimo ti razgovori sa ambasadorima Francuske, SAD-a i tako dalje. I svega toga izločimo koristi, ne samo što znaju gradonačelnika Pirota, već evo ovde američka vojska na što radi, sa Francuzima imamo. To su takođe primjeri koji su dobri. I o IPA programu mi dodajte posle. To smo više puta ponavljali, dakle svaki kontakt jeste specifičan sam za sebe, sa svim donatorima imamo dobru saradnju i nalazimo... Ali to je vetar u leđa za sve napred. Tako je, nalazimo zajedničke sržave gde bi mogli da sarađujemo. Što se tiče IPA fondova, prvi rezultati su objavljeni, bilo je veliko interesovanje. Prvi krug je prošlo preko 300 projekata, što znači da je... Po meni, nemam tačan podatak, ali ako je prvi krug prošao 300, sigurno je baš, bar još polovina od toga odbijeno zbog administrativnih procedura na prvu loptu. Dakle, od nekih 450 projekata objavili su da će finansirati u narednom periodu 36, od tih 36 mi smo prisutni u 4 projekata. Dva smo glavni nosioci, dva smo partneri, što je dosta veliki uspeh. To su? To sam ja... I rekao, ako se sećate u nekim najavama, da ćemo biti zadovoljni ako prođe 3 projekata, evo prošlo su 4. Neki su nam na rezervnoj listi, što znači da ako neko odustane ili nekom uskrate finansiranje ili se desi da odobre nešto više para, da će i ti sa rezervne liste proći, kao što smo u prošlom periodu to i imali priliku da vidimo. I pripremamo se sa ovim projektima koji su odbijeni ili zbog kojih nismo stigli zbog nekih administrativnih procedura da predamo u celini, da na novom konkursu koji se najavljuje za oktobar-novembar ponovo konkurišemo. Glavni projekt u kome smo prošli i jeste rekonstrukcija tvrđava Kale, što je vrlo značajno, i drugi jeste, odnosi se, nosilac je Centar za socijalni rad, odnosi se na poboljšanje zdravstvenog sistema u bolnici, to je nastavak projekta Baby Boom. Ono što, gde nismo dobili podršku, gde nismo prošli, što je meni posebno žao, jeste izgradnja veštačke trave na stadionu Radničkog. Verovatno ćemo morati da pokušamo da taj projekat ostvarimo u saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije, jer je to nećemo od toga odustati, jer je to zaista potrebno našem gradu. I nastavit ćemo da te projekte prekogranične saradnje jednostavno forsiramo kroz našu kancelariju za lokalni ekonomski razvoj. Mnogo je, kažem, interesovanja, ljudima se čini da je lako doći do evropskih para, nije uopšte lako, i pogotovo, kao što sam rekao, u konkurenciji sa 400 i više projekata iz mnogo gradova Srbije i Bugarske. I za kraj, gospodine gradonačelniče, ja sam razgovarao sa vašim pomoćnicima i svako od njih je rekao da se osjeća dobro jer radi u timu. Što je preduslov svih preduslova, to je prvo. Drugo, da li je spreman taj tim da nastavi da radi ovako kako ste vi do sada radili, da budemo grad koji raste, koji se razvija? Sugestivno pitam. I... Šta da vam kažem, ja mislim da mnogo zavisi od svakog individualca u timu, ali mnogo zavisi od toga koliko je kapitan tima spreman da ide napred i koliko su oni spremni da, osim svojih individualnih kvaliteta koje sigurno imaju, budu spremni da budu deo tima, odnosno da timski igraju. I moji pomoćnici, i moj zamenik, i načelnici gradske uprave, sa svim nedostacijama koje mi imamo, moći da odgovori novim izazovima koji će biti pred Pirotom u narednom periodu i da ćemo pravilno voditi grad i nadalje. Gospodine Vasiću, ovo je bio samo deo
hiljadu pitanja koje imamo u glavi svakodnevno kad je u pitanju naš život, s obzirom da se ovde stalno nešto događa, po lekarima ništa nismo rekli o mnogim drugim stvarima, ali bit će vremena. Dakle, Pirot ide brzo napred, živi se brzo, vi ste bili samo 6-7 dana na odmoru. Kako privatno izdržavate sve ovo? Pa. Imate li vremena za sebe? Ja mislim da imam. Znači, ja, šta sam ja radio, ja mislim da sam se iscrpljivao u prvih 7-8 godina maksimalno, a da sada ipak dosta poslova bolje organizujem, delegiram ljudima oko sebe i to je verovatno već i plod iskustva. To je ono, dobar ti može da igra ako je selektor dobar. Gospodine selektore, hvala vam lepo na svemu što smo danas čuli od vas. Hvala i vama.